U današnjem klipu ćemo igrati Brawl Stars, kao što možete vidjeti. Danas ćemo pušati trofeje sa Shelly. Iako možemo da izgubimo više. Ne više, možemo izgubiti mnogo trofeje. Šta, idemo u game. Je li ovo duo shutdown? Joj, baš jeste. Da, imam gadget za Shelly. Vidite. Tako, jednog smo uništili. Džabe smo se iskoristili dva gadgeta, realno. Najti Shelly da bi se minuti. Za sada nam ide više nego dobro. Evo ga Daryl. Ova Shelly ovamo ima 10, jebo. Ubili smo ga, ne. Shit. Aš. A ne, ljudi. Nula trofeja. Zašto sam uzeo duo, ne znam zašto sam uzeo duo. Solo. Tako. Ne brinite. Ljudi, izaći će klip danas Call of Duty i Critical Strike-a, pušteno. Ali ne može izaći odmah, pošto imam trening danas, tako da posle treninga to će biti oko 4, ću ga snimiti, izaći ja možda. Oko 4-5. Evo Colt ovdje. Hoće li tim? Džabe sam opet bacio gadgete. Nas. Ne. Fuck. Ne. Evo vidite, ne zna. Ne, ljudi. Zašto? Realno nismo nešto pokušali trofeja. Let's go get him. Još tim. Mamu li ti poljubim u obraz? U obraz? Još ti najti tim. Realno neću se timom ni sa kim jer ono. Vidim da li hoće tim. Ne znam da li hoće tim. Dođi Daryl. Ne mora. Imam 3 gadgeta. Nisam istrošio njega. Fuck. Imam ultu, ali neću da istrošim, jer mi ne treba trenut. Najbolja metoda. Sakrijem se ovdje i nek se oni rupi. A internet mi naravno zezda. Baš sam ga pomerio od mene.
Mislim, to bilo to što se čuo. Ako vam se svidio, razvalite like i subscribe-ujte mi se na kanal. I to je to. Pa, ćao.